I pozdrav svima, vi gledate na video, a u ovom videu danas ćemo da igramo Blockman Go sa mojim drugaricom. Znači snimamo Blockman Go posle jako dugo vremena, znači nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. I sad ajde da krenemo. Znači, znamo svi u... Ovo koliko se čuje ovo. Znači, ovako ćemo malo da pojačujemo, pošto me, znate, i sami negiram zvuk. Neki koji su gledali Blockman vidi i znaju. Znači, ljudi, jako dugo nisam igrao Blockman Go, znači, bukvalno, mislim da je... I da se postoji malo loš u igri. E, mislim, plavi to je super. Uvijek su plavi jako. Znači, ja ću skupiti malo Irona. Ajde, ću se skupiti više. Znači, ako znate, ranije sam... Mi se samo desio bug da mi se samo od sebe mi se pojavio 11 Irona. Što je bilo mnogo super. I sada idemo na centar sa Wooden Swordom, a ubrate, umro. Ajde, sada mu je barom ostalo malo health-a, brate, neki lik. Ono, ufazom, speed bliže. Šalim se, good bliže. Bukvalno, u ovoj igri ti je speed bliže teže od good bliže. To ću vam i pokazati, ako mi ne verujete. Ajde, mislim da je ovoliko... Ovoliko stvari čak i dovoljno. E, moja drugarica ubila lika. Mogu da svi moji drugovi sad igraju neke druge igrice. Sve samo ne Minecraft, znači oni mrze Minecraft, ono. A šta je? Šta je? Šta je? E, ubija! Sad ima da te ubije. Postoji jedan up u ovoj. Au! Au, brat! Au, brat! Ništa umro. Ne, brate, destroy. Polomili su nam ovaj krevet. Bože, kako čudno. Ljudi, ja razmišljam da napravim serijal meme review, iako ne znam kako... Znači, neko ko kopira PewDiePie, a to je Muđa, a neko ko kopira, isto kopira Muđu sam ja. A, dolazi lik. Ne, kupit ću ovu stvar, kupit ću nešto što sam branio njom što kupao. Umro. E, svaka mi čast. Umro sam. Dobio golden chest. Liš, idemo next round. Mislim da će sad ono sigurno izaći iz partija. Nadam se da neće. Ma, neće izaći, brate. Da vidim gdje je tu. Pratiš na stroje ovdje. Jao, nije ono partiju sada, super. Čekajte ljudi da popravimo ovo. Da, nije u partiju. Znači, ljudi, pravim novi partij. I evo ga. Evo me, ljudi, krećemo. Znači, ovo je drugi game nego onaj game smo
bili jako izgubili, znači grozno je prošlo. Nego ljudi, krekšio sam stan, pa mogu da vam radim room tour kako mi izgleda stan. Aki idemo, aki drav. E, daj mam X. Dobre. Ja, ovo Sarka je. Ništa, ova Sarka je moja drugarica. A kad presi uzela vol? Ništa. Bam. Meni se desio skoro bug, kao da mi se odmah stvaraju pokretni tulovi, a bukvalno meni je bilo preoko tada, tada sam čak i snimao za YouTube. Znači, bez toga nisam mogao normalno da igramo. Ajde, skoči, hoće skočiti ovo. A, neću skači. Brate, ja sam ovdje radio ranije MRG-eve neke, sada sam noob postao. E, emeraldi. Aha, nisu skakšemo. Moram da se borim sa sekirom, to je loša stvar. Ne. Ne. Ovo neće skokš, neće skokš. To. Jav! Pa ćeš sad skokšiti. Neće da mi skakše. Ovo je najgore. A, nisu oni ubili. Nešli ljudi, idemo po kod žutih krevet. Ajde, ne, malo je falo, ali da sam mogao da postavim blok. Mogao sam postavim blok, ali nažalost nisam. Znači, ljudi, dobio bata novi telefon. To jest ja. I da kupimo blokove. Čekaj, ma pola seka, eto, nije ništa, uzet ćemo. Još, leders. Nisam želao pola seka, ja. A jedno misli kao, aha, ja sam najbolji igrač Minecraft u dijenju, ja najbolje igram Blockmana, moja drugarica igra 4 godine, ja sad tek skontam. A, ja nisam najbolji. E, sad hoće skakš. Čim sam ovo progovorio, prestalo je. Neko juri. Aha. Ne, nemoj. Ubi me čovjek ovaj. Evo me. To. Jesam ja to kupio. Da je dao ovdje moje drugarice, da je dao moje svoj crno, sad gdje sam neki vodin. A, nije ono. Nije ono. Ono ovdje. Nice. Aha. Aha, ovo se zaboravljam i idem sad. Radit ću 0.7 digiti izazov. Ja na onom starom telefonu kada sam igrao, bukvalno je bilo prelako. Sada je ovdje impossible mod, pošto ovo je ogromno i... Sine, brate! Daj da rizikujem, ljudi. Dva žuta lika. Ajme, radi se tu. Ajde, kupi to. Ne! Ali kako je malo falo. Ali imao sam najvrednije stvari. Brate, kupit ću onu Ender Pearl, kao, znate na što mislim. Šta je ovo?
Ljudi, ja sam skapirao... Čekaj, nešto pišu u chatu. A, ona je ovdje. Aha, nisam skapirao. Ništa, baci. Ništa. Ako gledaš ovaj video, da znaš da si... A, uzeo jabuke. Bam, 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 bam. Treba 3 golda, mislim, treba. Ako gledaš ovaj video, izvini. Ali moram... uraditi ovo. Mi spavi, ja nešto. Istinaš? Jeste, lik. Brate, u ovo doba ti bukvalno... Svi ljudi imaju neki custom skin danas, da onako da ne skontam. Sjećate se onoga da li ćemo uzeti Ender Pearl ovog puta? Tačno koliko, pa znači skupim cijelo vrijeme i potrošio sam tačno onoliko koliko mi treba. Znači cilj mi je da uzmemo dragona. Au, au! Au! Neće da mi skače ovaj novi, više ovaj novi telefon, ranije sam bio... Čekaj, a mogli smo da ih ubijemo lagano. Ništa, vreme da aktiviramo good mod. Posle jako dugo vremena aktivacija good moda kreće. Gdje si krenuo bre? Gdje si krenuo? Ajde, dođi, dođi. Hoću da ubijem barem jednu osobu sada. U ovom videu sam jednom ubio osobu jer hoću još jednom u ovom gejmu, aha. A, kuda bežiš? Rani mi kao nisi bežao, a? Sad kad vidiš da sam stekovani... Buko nisam još stekovani. Onda kao... A, gorim. Shift. Ne. Ja sam zaboravio da sam na shift. Ništa, pošto ne želim da ovaj video traje toliko dugo, nadam se da ste uživali. I pozdrav.